Pozdrav ljudi, ja sam Scanless, a vi gledate prvi video na mom srpskom kanalu. Da li ste ikada vidjeli Minecraft sa 190 modova? Ako niste, sad ćete ga vidjeti. Mnogo cveća. Previše cveća. Dobrodošli u Crackpack. Bila je jednom jedna mala loptica. Onda je došla veća loptica i pojela tu manju lopticu. Onda je došla najveća loptica i pojela je sve loptice. Onda je pojela virus i onda se ona raspala i svi su pojeli nju. Dobrodošli u Agario. Prekucu sam Minecraft u 25 minuta. Dobro, nisam, priznajem. Ovo je najgore video u mom životu. Dobrodošli u Minecraft Speedrun. Planovi nisu baš išli kako je trebalo da idu. Ako ništa drugo, bar topionica radi kako treba. Dobrodošli nazad u Crackpack. Minecraft sa 190 modova. Ovo je robot koji može da hoda. A ja sam prekucao Minecraft za 20 minuta. Ovog puta stvarno. I dobrodošli u još jedan Minecraft Speedrun. Tek treća epizoda, a već imam materijal jači od dijamanata. Volim Crackpack. I dobrodošli u još jednu epizodu Crackpacka. Nije bitno koliko dobro se razumete u računaru, Java će vam uvek praviti problem. I dobrodošli u prvi tutorial. Kopam danju, kopam noću za gradsku čisto... Čekaj, ovo je Crackpack video. Koji je intro za to? I dobrodošli u još jednu epizodu Crackpacka. Instaliranje modova je uvek bio ogroman problem u Minecraftu. Ako i vi imate ovakvih problema, nastavite gledati ovaj video. I dobrodošli u još jedan tutorial na mom kanalu. Napravio sam automatski rudnik na nuklearni pogon. O čovječe, stvarno treba nabavim par prijatelja. I dobrodošli u još jednu epizodu Crackpacka. Ovo je 13. video na mom kanalu. Nije ni čudo što sam ovako završio. Prokleti zmaj. I dobrodošli u još jedan Minecraft Speedrun. Zamislite Minecraft svet u kojem su sva čudovišta duplo jača, neprekidno ste gladni i imate samo jedan život. Dobrodošli u Hardcore. Dobrodošli u prvu epizodu Ultra Hardcore serijala, odnosno samo Hardcore serijala. Konačno sam uspio da razbijem onaj meteor. Ajde da malo preuredim bazu, mislim onaj podrum izgleda ko svinjac. Zar ne?
Sad izgleda bolje. Sad sigurno izgleda bolje. Molim. I dobrodošli u još jednu epizodu Crackpacka. Ček. Na kraju posljednje epizode sam bio u pećini daleko od kuće, sa malo hrane, sa zombi spawnerom pored sebe. Čuo sam skeleton, ali nisam imao ceo oklop. A igram hardcore. I dobrodošli u drugu epizodu hardcore preživljavanja. Da li se sećate vremena kada lapis nije bio potreban za enchantovanje? Nedostaje mi to doba. I dobrodošli u još jednu epizodu hardcore preživljavanja. Ja sam Vulkan. Hehe. I dobrodošli u još jednu epizodu Crackpacka. Sine, znači ove dve mašine su zlato, obogatili smo se. Imamo ruda da osvojimo svet i mesec i Mars i sve iz svih modova što postoji u galaksiji. I dobrodošli u još jednu... Naravno da je Boško morao ponovo da zajebe facecam, tako da ni u ovom videu nećete moći da me gledate. Mislim, ne znam zašto bi uopšte trebali da me gledate. Inače, ja sad jašem ovog zmaja. I to je jako cool. Dobrodošli u još jednu epizodu. U ovoj epizodi idemo od vrha do dna sveta, pokušavajući nađemo lapis za enchantovanje. Evo ga. Ups. Pitam se šta bi se desilo kad bi uzeli ovaj query i stavili ga u Nether. Zanimljiva ideja. Ajde probamo. Se sećate kad sam rekao da ćemo staviti kvori u Nether, da ćemo imati gomilu ruda i biti najbogatiji na svijetu, da ćemo moći da pravimo sve što hoćemo? Pa Boško se malo zajebao. I dobrodošli u još jednu epizodu Crackpacka. Ok. Imam 2 jajeta, šta mi znači dobiti kokošku odavde? 3, 4, sad. I dobrodošli u još jednu epizodu hardcore preživljavanja. Dobrodošli u još jednu epizodu Crackpacka, Minecrafta sa 190 modova. I gde ste bre ljudi, evo nas ponovo u Scannons Games BV i danas ćemo igrati Crackpack... ne Crackpack, nego hardcore. Dobro, nema veze. I dobrodošli u još jednu epizodu hardcore preživljavanja. Zamislite svet u kojem postoji samo nebo, drvo i vi.
dobrodošli po prvi put u Sky Factory. Pitam se šta bi se desilo kad bih skočio s ove litice u lavu. Ajde da saznamo. Dobrodošli u još jednu epizodu Crackpacka i kao što vidite nije se desilo ništa. Znači, ako sam dobro razumeo, treba da ubacim 2 vodonika, 1 kiseonik i 1 natrijum. To nije uspelo. Dosta mi je i hemije, i ugljenika, i nanocevi, i gluposti raznih koje ću da radim, znači neka sve ide do đavola. I dobrodošli u još jednu epizodu Crackpacka Minecrafta sa 191 modom. U ovoj epizodi ćemo praviti mašinu za masovno ubijanje. Ako to nije zanimljivo, ništa nije. I dobrodošli u još jednu epizodu Sky Factory, mod packa u kojem pokušavamo da napravimo ceo svet od jednog drveta. Svi ste se žalili da igram previše Minecrafta na ovom kanalu, tako da evo po prvi put dobrodošli u Poly Bridge. Evo nas u glavnom meniju i dobrodošli u još jednu epizodu Sky Factory, mod packa u kojem treba da napravimo ceo svet od jednog drveta. I zahvaljujući ovoj predivnoj mašini ovde, to će nam biti mnogo lakši posao. Dobro, morao je Boško da ispadne sa sveta dok je snimao intro opušteno. Pošto sam video da vam se prva epizoda jako svidela, evo dobrodošli u još jednu epizodu igrice Poly Bridge. Dobrodošli u posljednju igricu epizode Poly Bridge na ovom kanalu. U ovoj epizodi ćemo da završimo, odnosno rešimo onaj problem iz prošle epizode s onim mostom i ako Bog da završimo igricu. Znači ovdje smo stali na prošloj epizodi, odnosno na kraju prošle epizode. I evo nas ponovo u Poly Bridge-u igrici u kojoj je Ivo Andrić bacio peglu. Nastavljamo sa svetom u kojem smo stali.